Zdravo svima, nama je malo dosadno zbog korone, pa sam unajmio frizera da me malo šišne. Ajde moj frizeru, jesi spreman? Ja bi onako da me šišaš ko Beckhama. Može? Evo, ko mene. Ajde, idemo. Možeš li? Mogu. To, hajde, još. Aj! Još. Još. Ide li? Sad Ja ću malo te. pomognem, možda si propustio taj čas u školi. Čekaj. Ovako. Da, meni sad malo te ja pokažem, ja sam to puno puta gledao. Ja ću te fižet. Kako Može. se upali? Upali se ovdje. Čekaj, nemoj se prepasti. Aj, komila! Hajde. Samo polako šiša, hajde. Ja ću ovo gore. A ne vidi se ništa, jedni frizeri treba 50 maraka biti šišanje. Bravo, samo polako. Dobro nam ide. Aj, frizeru, nisi dobro podmazao mašinu. Samo polako, hajmo. To, kako ide? Meni ide dobro isto. Malo sam proredio do sada. Ti ovo sa strane, ovako. Napravo svojiš neke linije. Aj! Polako! Moraš ako, polako, skroz. Polako. To. Idemo dalje. Pa knjaž bude za bolo, samo ti reci. Može. To volim kad sam slobodan sa svojim frizerom. A ne tamo nešto da se pretvaram. Dobro mi ide. Ima. Baš mi je dobra frizura. Zaradili smo Marku do sad, Da. jel da? Kako mi je dobra frizura. Ovako što Samo polako. Baš dobro ide. Vidi ovo. Vum, Pa čo da sad šišam pivu. Vidi ovo je vrame. I ja ga sad šišam pivu. Hajde pilom.